Ja mislim da... No, kako moj... Čušit će, sobitljivi isto. Mane, ima tu neke, kao ta zadebljane, to ali dosta je manje i to crvenilo je grozno i to belo sa strane. Moje, šta radite vas dvojice? Pa, merimo. Merimo sprave, ve. Da tvoje ružnije, Radomire. Da, ali vidi kako... Ima te dlake ovako... Stabilnije. A Zorane, tvoj ima neko... Šta je ovo sa tvojim... Šta je to? Ne znam, neka... To su vreke. Malformacije. Malformacije. A mnogo su ružna oba, samo da vam kažem. Jo, Radomire, nemoj to da radiš. I kako izgleda? Izgleda bolesno. A tvoj izgleda, Zoki, kao da... Kao od nekog patuljka. Da, ali ne znam, sad ja mislim da je moj veći. Nije, Radomirov je veći. Ali ružnije, ako ti je ovaj, to za uteh. Foj. Dobri. Te, upravo je bilo goca, to je tako odvratni... Znaš šta liču, sad izdeformisan. Šta ti je genetika? Radomire, gdje ti je to? Ja da ne bih. Evo, Fela, sam uzem produžbu. Jesi otišao u gorenje velenje ili... U sobi. Čekaj, moram produžbu. Bravo se. Paco de Lucia propo. E, treba mi... Šta? Treba mi više žara, morate da mi napravite... Sada će, pa ja sam tu da zažarim. Pitaj. Ko se ne smakne, bješte noge, postra razguzica. Ajde, gdje će valjda neki? Opte, zadimit ćemo ceo kraj. Nemoj to, to će da leti taj... Ne, ovdje u sam. Evo, ovdje ja to spolim, vidiš? Ugarec, nema. Evo vidiš, bako, kako on ostavlja sve svoje stvari ovdje. A rekao mi da ga ti nisi tako učila. Nisam. E, vidiš, on sve to tako ostavi, nabaca ovde kao na trulu kobilu. Ja sam Zorana tako... Ne, da zaviš kako sam Zoran sve svoje lepo sastavio. Ja kažem, pa šta misliš? Ne znaš u kako ćeš kuću ući i kad odeš u goste i da tamo budeš izvikan. Moraš se učiti reda domaćeg kako treba. Pa znam, ali Radomir ovako sve to nabaca. Znaš šta, Marzika, on sam žuri. Ja znam da on žuri svugde. Ja kažem ovako, nauči se reda, tu metiš štipaljke. Tu metiš štipaljke, raširi, to je to gotovo. Sve ugužvano kukuda. I neće tako. A da vidiš kad ja, kako ja uradim sve. A ti kad sve uradiš? Mene majka učila, ovako je rekla, nemoj ofolje raditi ili uradi kako treba ili ne. Dajte meni se. Neću, ovo nije meni teško. Ti si danas gost, svaki put ti nama pečeš. Ja da gledam da ti radiš, ja da ćeš. Ajde, nemoj. Moraš se naučiti, ja sam navikao da gledam da to ne radi. Kod nas u Crnoj Gori ne pušte žene da rade, nego muškarci rade. O jes, to sam viđala, eto sam viđala s tobom. Upišo se rade. E, Bogu mi je istina da mi, ne znam. Sa trijašo se častini. Jeli, kako je u ovome. U čemu? Pa, čemu? Šta, brak i to? Ide pa stane. Nećemo se razvoditi. Dva koraka napred, dva nazad. Pa nećemo, ti napred, Bogu pa mi, još ne. Jel ima... Jel me sluša? Mrčite li šta? Mrčimo svakog dana, ali ne vredi. Ne vredi. Pucam čorki dalje.
E, ali, tata, meni je psihijatar rekla za seks da moramo da imamo dogovoreno vreme, jer kad su neki ljudi u dugu u vezi, onda je potpuno normalno da planiraju taj seks. Mora je blesano, daj, ne znam. Evo, vidiš, šta ti kaže daj, majka. Daj, molim te, te gluposti, psiholozi, to... Nemoj me... Eto ti šta ti kaže majka. Ali ona je htjela da idemo kod psihologa. 50 knjiga, kakvi... Ona je rekla da idemo kod... Dan, dan, što radim kad se... Možda ovaj naš svet otišu u očin zato što su ljudi previše se oslanjaju na psihijatre i to... A ovaj samo završi psihijatre životnog iskustva ništa. Da se oni umorili, naradili, ne bi oni tražili psihologa. To je kao i life coachevi. Najbolji su life coachevi bile babe i dede. Da, sreća što smo se nije najeli prije. E što ste bezobrazni! Čekamo. A je. Ne čekaj nego. Dobro, s tim nemamo problema, imamo više problema sa time kako on mene sluša i šta sluša, šta čuje, a šta ne čuje. Imam selektivno slušanje, godinama se to izvrima. Po ušima, brate, mili. Vidiš da ima dobre uši, tamo po ušima goši neš. Lako, tamo ga kresneš. Goga, otkriću ti jednu tajnu, on nema na koga da bude poslušan. Mi se svi super slažemo. Ali niste poslušni, da. Svoje mišljenje drži. Pa prvo ona treba da star da bude poslušni. Znači ti samo tvoje stari ne brini. Vidim ja, vidim ja. Za mekoću nemo da brineš ništa. Jo, Radomire, donesi mi jednu... Šta? Jednu ovaj... Maram... Ja tako da. Uvijek kad pečem isto to, plačem, šmrčem, uvijek se sjetim pokojnog djeda Aksija. Uvijek. Ja zaplačem, jednom zaplačem. Čim pečem došli čast. Kakav je, dobro. Ko? Radomir. Pravi neke... Gluposti? Pa je li ima neki muškarac koji ne pravi gluposti? Da, on je na dedu boca, nije na tatu, to me je problem. Na koga je on? Na djeda? To me je problem. Ja sam na djede. E, ti ne rekao što je deda Mića pokojni rekao babi? Šta? Ko ne želi tuđu, ne imali svoju. Da. Biće odličan roštilj, još malo se strpite samo, će vapiće na kraju. Ti si mi odlično. Što činiš to, Edane? Šta? On tebe nervirao kad je ovaj kada je živeo pa, s tobom. Pa kad ga budim za školu, onda se ljuti na mene. E pa neće i na mene se idem. Stalno ljuti kada mora nešto da uradi. A ja kažem, reku, znaš šta je? Ovaj profesor kad tebe voli. I dobar si s njom. I pa drugi će đaci videti da nisi došao. Kako ti možeš? Ja ću, ona će mi nemoj njeno dobroto iskorišćavati, to je sramota. E, tako je. To mu ja isto govorim da ne iskorišćava moju dobrotu, jer je to sramota. Znači, ja ga puštam. On bi samo da sedi na telefonu, da radi, da zarađuje pare. Da, verujem. Je li uvijek bio takav? On voli da zaradi, i onda, ali kažem, ovaj, dobio je on taj džeparac, jedan put sedi. Pa tako se zamisli, jer ko šta je? Joj, babo, nemam ni za sladoled. Pa evo ti 1000 dinara. Vratit ću ti, nećeš mi vratiti. I ona zato, o, ti si babuška moja najbolja i dan danas tako se ponaša prema meni. On je baraba, jedno ja da ti kažem. A Zora ne bi mu dao, jer bi tražio nam da vrati. A ovaj, i ne ste tražiti od Zorana. A od mene ne može tražiti, ja ću mu dati kad je bio, kad trebalo. Pa da. I kad ide na ekskurziju, on nikad ništa nije kupio. A on potroši sve pare kao... Ali znaš da on sad meni, Radomir, zamera što ja trošim pare? Mora se trošiti, treba u kući, treba imati dogovor u kući, poštovanje, da se slaže, sloga. To je brak dobar. Pa ja se slažem. Ali on meni sada stalno popuje zbog toga što ja odem i kupim sebi haljinu. Pa, mora se... Jel ti voliš da kupiš sebi haljinu? Pa nisam ja kupila, sam sad stara. On mi kuvu dono, jadnik. On... Ali da li si volela kad si bila mojih godina da kupiš sebi haljinu i da nosi, da se lepo nosi? Ja sam šila, onda... Ja nisam kupovala gotove. Onda ali si umjela da šiješ? Šila sam... Ja ne umem da šijem stanova, i umem da kupim. Ne, stanovala kod korejačice i ona je imala dve te učenice. Lepo. Da, dve učenice i njen muž... I oni su, to nekad nije bilo samo jogitna vakura, to se sve radilo sa običnom iglicom, to se radilo. Ja sam to sve naučila i sve kako se ovdje radi. Ja sve njima opravim i patike i sva što sad sam opravljala Zoranu neki dan. Ja to sve opravljam i torbe sam opravljala.
Svašta što god treba, ja ću opraviti. Razumeš? Znam. Radomir je non-stop u potrazi za novim poslovima, za načinima da se zarade pare. Znaš da on to voli. Da... Ja volja posta. E, tako. Ja volja bolim. Tako. I ja mu stalno zvocam i stalno bih da mu objasnim da ništa neće da pobegne, ali ne vredi. Do. Za parama valja juri, evo, dobili smo. Ko za ženama ne. Ko za ženama juri, taj vrat slomi, bolje za parama. I izgubi posao i propadne. Ja imam par drugara kojima su firme propale zato što se švalerali. Znači, nemoj da se, šta? Ženileraš. Rukvaš. Jel' dobro? Što bi rekao Bora Drljača? Dobro? Etično, odlično. E, hoćemo onu... Dobro pevaš. You don't know the piper's calling you to join him. Dear lady, can you hear the wind blow? When did you know your stairway lies are on whispering wind? Samo se Podijelimo ko braća govno. Srećni ljudi. Dobro nam došli. Hvala. Izvolite. Lijepo smo se. Ja ću poslije što ostane. Lijepo ste pjevali, a sad ćete lijepije batna dobiti. Ovo su ti kao leskovački još tipa kolo ti je isto. Nešto meka na žuti. Zvane, ono ti se ženiš? Nikad. Pa nije lud. Što? Nije on, nego. Može. Njemu će jednog dana da priđe neko tako i kaže, Zorane, da, ja sam tvoj sin. Goco, kako ti i Raša živite? Jeste u divnom braku, jel? Ti najbolje znaš svog unuka kakav je. Ja sam savršen za brak, baba. Dobri smo. Nemamo problema, a kad ih imamo, onda ih penove. Da. Ali ima brak bez problema? Tako je, nema. I kako si ti održala svoj brak? Pa, tako mnogo pređeš preko mnoge stvari što misliš ne bi trebalo, ali to ni ne čuješ i ne vidiš. Jedno se divno, sve opraštaš i kaj pogreši. I sve ja sad treba da praštam? Opet, sutra, lijem, pa da. Pa isto i ja bi trebalo da praštam, onda šta? Sutra da li ideš na neki večer, na neki bal. Tako je bre. To izvede i tako da se ti kupi i onda gotovo je sve. Zvarno? Zagrlite, poljubite je. Pa, a šta ako mi ništa ne kupi? A pa onda... Nimo para.
onda on će već kazati ako će i da li ima da nema. I da vidiš ga, ne bi da je zgrešio i da znaš gde ide. Da to ko da ne znaš pametno i ko da nisi videla. Oprostiš. Jer ako nećeš Zorice. Oprostiti, onda nema ništa. Jel bi ti oprostila? Ne, nisam ja na ljubu, ja sam na tatu. I on je kašto. Oto, dobrog života, srećnog braka, či jeste ovako, ovo. I zdravo. Dobru, finu suprugu koja te poštuje, koju poštuješ, dobru djecu koja se poštujemo i više nam ne treba. Zdravlja, samo ništa drugo. Ovaca i novaca će biti. A nešto se tiče braka, brak je jedna jako dobra stvar o kojoj ja apsolutno nemam pojma. Ali imaš najbolju snajku na svijetu. To je. A ja imam devera. Ja ustam moja, hvalite mi. Ja imam devera, bre, cara. Ako imaš devera, najbolje glako je tako. Cara. Ja mislim da naše žene imaju sreće sa nama. Tako je. Veruj mi, da se za nekog drugog udale, možda bi čak i batina dobio. Sigurno. Zorice. Ima i kave neke, jel? Naravno. Tiramisu je inače, to je espresso, kafa, pa se natopi ove piškote, se natopi o tom. Brakovi sada su uglavnom iz interesa, prije su bili iz ljubavi. A i prije i sada dosta brakova se iz moranja. To je ono, vrlo rijetko vidiš, a mi smo bili jedan od tih rijetkih parova, moja supruga i ja. Vjenčali smo se iz ljubavi, a uglavnom ono vjenčali zato što je trudna ili... Meni je najsmješnije i najviše mrzim ili ne volim, u stvari ne mrzim, kad neko kaže u naše doba je to bilo, naše doba. Pa i da smo mi sada rođeni radili, isto što ova mladež sada radi. Ne, doba je onda. Ja vjerujem samo u danas, niti u sutra, niti u juče. Samo u sad. Samo sad. Ja, živ bio, veliki ti porasto. Život je trend, samo trend. Ne postoji više, znači ne se možemo nazad pomjeriti, niti unaprijed. Naravno, samo sad. To je dokazano to. Da nema te mašine budućnosti ni prošlosti. Ko je kaže, budi pošten i radi, dobro će ti se vratiti. A danas je drugačije, znači, budi fukara i živjet ćeš dobro. Jasno. Znači, drugačije, ali dobro. Treba biti čovjek. Poštovati 7 smrtnih grijeha i 10 Božjih zapovijesti, jel? Ali objektivno, ja stvarno nisam upoznala do sada, ne Crnogorca, nego muškarca koji toliko poštuje svoju ženu, koliko Dragan poštuje svoju ženu. Poštuje me i druge, sve. Odlično, sve. Kakav je kolač, bako? Odlično. Odlično, odlično. Goga, šta Lena radi sad kad ove nema škole, kako se uklapa? Potpuno je nenormalno. Ja pobedam. Soba je non stop haotična, odgovara, prevrće očima. Radomir joj drži stranu, naravno. Pa što sedmi razrede? Pa to je sad najgore godine. Pubertet, bre, goci, šta? Ti kao si imala urednu sobu 24/7. Pa dobro, nisam, ali... Pa dobro, nisam. Po osmi razred se smire, budu ko bubice. U sedmom razredu je vrh tog puberteta i bjesnila i svega. Joj, Dragane, ne znam šta ću više stvarno s njom. Pusti je da dođe do osmog. Pametno rečeno. Pa znam, ali mislim stvarno... Sanja je u osmom razredu. A znaš kakve faze ima? Ima faze da je super, hoću da spavam s tobom, mama, a onda me posle toga mrzi kao Nemca. Pa tu da je dobro, smo online sedmi razred da prođe, brate, bilo bi lakše. A ne bi. Ne bi. Ja mislim da će ona svakako biti bolja od mene. I treba da bude bolja. Ja nijesam težio zabranama. Kod mene je bilo dozvoljeno pušenje tamo gdje je mjesto gdje će se pušiti. Niže nije pisalo zabranjeno, dozvoljeno tu i niko nije kršio. Zabranjeno. Dozvoljeno. Znači, dozvolite ljudima ono što je dozvoljeno, a ne zabranjivati. Znači, ja sa njom kada pričam... Dozvoljavaš je neke stvari, ne zabranjuje se ništa. A nešto zabranjujem. Nešto zabranjujem. A to je jako dobro. Goco, pošto smo mi bili odsutni, šta se dešavalo s van telesnom kod ove tvoje doktorke? Bila sam u bolnici, pa mi je bilo ni da čega ne da te to pitam. Pa ništa, oni su nam vratila nam je 2 embriona. I radila sam onaj beta HCG za 13 dana i negativan je, znači ništa, ćorak sad. Pa probat ćemo ponoć. Pa nemoj se nervirati.
Pa ne mogu da se nerviram, ne nerviram se. Mislim, reakcija ništa neće doneti, niti može se promeniti to. Šta bude, bit će. Pa volala bih da bude. Pa. Mislim, i oboje mi smo se radovali da bude. Prirodno, sad ne može silovo ako nešto ide, ide, ako ne ide, šta može. Pa znam, ali ovaj... Biće. Ne bude, nek se živi zdravi. Iskreno da budem, pričali smo Radomir, ja pitao sam ga ja da li, ako nam ne uspe, da li je za to da usvojimo dete. Da usvojimo bebu. A ako nam ne uspe, iz još par puta. Uspeće. Pa, ja se nadam da će da uspe. Ićemo u Slovačku, kako treba. Češku. Pa, ići ćemo gde god treba, mislim, vidim. Dobio sam i kontakt za Prag. A ovo za Novi Sad, što je Zoran rekao, kod ove njegove pa ništa. Ja mislim da kod nas sve isto. Moj brat bio i ništa. Pa ne, najvjerovatno. Ti kažem što, kod nas je uspešnost 34%. Da. I to je kao, wow, preko je mnogo veća uspešnost. Inuče. Pa znam, mi znamo mi. E, tako da, ovaj, bit će to sve okej. Okay. Bit će, naravno. Pa na ovaj ili onaj način će biti okej. A to što nikada ovaj, ne razgovara sa mnom, nego buljaju telefon i non stop zivka i non stop je na telefonu. I kad hoću nešto da ga pitam, on viče dobro je non stop na telefonu. Ne znam šta da radim. Pa ima neku tvrdoglavost tako. Misliš da je to tvrdoglavost? Pa ima i toga. Pa vidiš da uvijek ti tu prebaciva. Kako da nije onda? Jel' tako? Pa jest. Pa je. Ne kažem mnogo, ali eto, znači, postoji. Tvrdoglavi. Pa tvrdoglavost, da. Pa jest. Šta je, tako uđem u glavu. Ali ja sam pa dobro. Ja sam tvrdoglava i onda se posvađamo bez veze zbog gluposti, mislim, zato što smo tvrdoglavi oni ja. Pa uvek tako dođe, da. Ali ti misliš da ja treba uvek prva da popustim kad smo tvrdoglavi oboje? Pa znaš šta je, jedan mora, malo jedan, malo drugi, pa nekako doći do sporazuma. Jel ne može? Sad jedan uvijek da oprašta, ovaj da radi šta hoće. Tako je. E, ne mere baka i ti u šipke, tako i to. Jel tako? E, tako je. Znači, ako je tako da ima sličnosti, e, da tako se uradi. Pa da, ipak niste od juče u braku s njime. On tebe voli i lepo živite i neću da čujem ništa više loše. Ja ću mu reći. Ajde, familija, ljubimo vas. Hvala vam puno što ste došli. Ajde, vidimo se. 10 dana ću brzo da prođe. Ajde, čao, baba. Vidimo se, dobro, čao. Ajde, pa ću se. Vidimo se, prvo. Ajde, sigurno. Pozdravite Lenu. Očemo, pozdravite Lenu sa njom. Planove radi, znaš što ste došli. Vidimo se. Hvala ti što si mi. Morat ću to. Znači, ja ću ti kupujem. Ono providno ti je. Zapamtila sam. Ćao, Snajka. Zapamtila sam ja sve. Vidimo se. Hvala puno, gledamo se. Ćao, ljudi. Ajde, čao. Vidimo se. Prijatno. Lepo vozite, kad stignete, pošaljite nam poruku. Da. Važno, zdravo, zdravo. Ćao. Jesi. Avim se. Ćao. Ajde mi da spaće sobe, ti obasni nešto.